Hvala, predsedniče odbora, i dobar dan svima. Nadam se da se dobro čujemo. Evo, zahvaljujući blagodetima tehnologije o kojoj govorimo, ja vas danas pozdravljam iz naše Narodne skupštine. Pre svega, pozdrav vama i čestitke i predsedniku odbora i predsednici pododbora na uspešnoj organizaciji još jednog javnog slušanja na važne teme, teme koje ne samo da su aktuelne kao možda retko koja druga, nego koje su suštinski važne jer pokazuje se upravo na njima ono o čemu u našoj politici možete da čujete s vremena na vreme, a ne bude uvek do kraja svakome jasno. Kada govorimo o promenama koje su se dogodile u našoj zemlji, promenama u pozitivnom smeru koje su učinile da ta zemlja dođe danas u situaciju da i realnost bude ono što je pre samo nekoliko godina predstavljalo čistu fantastiku. Mislim da je mesto na kom se ovaj odbor i pododbor organizuju danas Kragujevac, jedno od najboljih mogućih primjera na šta se misli kada govorimo o tim pozitivnim promjenama. Data centar, državni data centar je jedno od najboljih mogućih mesta da se vidi, razume na šta mislimo kada govorimo o tim suštinskim, važnim, a donedavno teško zamislivim važnim promjenama. Data centar, vi ćete koji ste danas tamo fizički, siguran sam, upoznati jako dobro, svi smo zajedno koji učestvujemo na ovom slušanju nestrpljivi da o njemu čujemo što više i zato ću se ja truditi da ne uzmem previše vašeg vremena, da što više slušamo ljude koji su zaslužni za to što smo ga izgradili, što je danas tako dobar, moćan koliko jeste i što je toliko važan i prepoznat ne samo u našoj zemlji, nego možemo slobodno da kažemo, a da ništa, baš ništa ne preteramo i u svetu. Dakle, da nam oni govore što više, a mi samo da se podsjetimo da je tu, u Kragujevcu, u svom državnom centru, Srbija uspela da izgradi nešto što ima retko ko u svetu. Nešto što je ne samo omogućilo da mi danas imamo različite mogućnosti i realizujemo usluge i servise koji da, služe upravo ljudima, jer to je svrha njihovog postojanja. Već i da zainteresujemo velike svetske kompanije, mnoga zvučna imena, da požele da učestvuju u toj vrsti resursa koju je izgradila jedna Srbija. I ne samo njih, nego i nekoliko država iz okruženja, da zainteresujemo i motivišemo da se obrate Republici Srbiji sa pitanjem da li bismo i mi mogli da računamo na učešće u vašem data centru, da li bismo i mi mogli da najvažnije državne, vitalne podatke možda skladištimo kod vas. I to vam je dobar pokazatelj gde se nalazimo danas, kako nas i sa strane vide i šta sve možemo, zato što smo se potrudili da pokažemo da možemo na tome da radimo, da smo spremni da zagrizemo, da se borimo do kraja i da napravimo. Dakle, dokazali smo na tom primjeru, kao možda na ponoviću retko kom, šta sve možemo kada shvatimo da nema razloga da se ne takmičimo sa ostalima i da pokažemo svoje potencijale. Da služi ljudima za bukvalno sve što vam padne na pamet danas, o tome smo govorili na prethodnom javnom slušanju, siguran sam da ćemo o dobrim primjerima da nastavimo tokom čitavog ovog mandata Narodne skupštine. A vezano za evropske uslovi ili perspektive, i tu pokazujemo da je Srbija pre svega neko ko ima šta da ponudi. Kao što smo na primjeru vakcina pokazali da smo u stanju da ponudimo mi nešto drugima, što ne može da im ponudi niko. Tako na primjeru i informacionih tehnologija, ovih novih aktualnih i vrednih znanja, sigurno bi danas mnogi evropske države, pa i one najveće i najbogatije, volele da imaju primjera radi informacijono rešenje koje je učinilo tu vakcinaciju tako dobrom i efikasnom u Srbiji. Oni je nemaju, a ne kriju da bi voleli da imaju takvo rešenje kako ima Srbija danas. Ponovo ne kriju i da bi voleli da imaju tako dobro i snažno rešenje kao što je data centar koji je napravila i izgradila Srbija danas. I to su pokazatelji odnosa stvari. Dakle, gde se ko danas nalazi, kako, ko koga, pre svega nas, to je nama najvažnije, doživljava i naravno da je to sve rezultat politike. Nešto tako veliko, tako važno poput data centra ne bi bilo moguće bez politike. Jeste reč o politici koju sprovodi aktuelna vlada Srbije, koju je započela ona vlada pre nje, odnosno vlada iz 2014. godine. Jeste reč o politici koju je lično projektovao predsednik Republike Aleksandar Vučić. Ali ovo je trajna stvar, ovo je rezultat koji ostaje i na koji suštinski ima pravo da bude ponosna kompletna naša generacija. Upotrebili ste malo pre jednu
važnu reč, to je reč ponos. Na ovu vrstu rezultata imamo puno pravo da budemo ponosni svi. Ne samo svi mi koji podržavamo politiku koja je napravila ovu vrstu rezultata, bilo u Narodnoj skupštini, bilo na nivou vlade Srbije, pre svega moji komplimenti danas idu ljudima iz kancelarije koja je ove stvari napravila, realizovala timu iz kabineta i svima ostalima. Ali ovo je nešto što poput onih autoputeva koje smo čekali po 70 godina, danas u našoj zemlji uspostavljamo i ostavljamo da služi i generacijama koje će nas da naslede. I mnogima, kako se to kaže, Bože zdravlja posle njih. Na tu vrstu rezultata jedna zemlja, kada do njih dođe, ima svo pravo ovog sveta da bude ponosna. Zato budite, molim vas, ponosni vi koji ste na Data Centru radili, vi koji ste danas u njemu, svi vi koji ste učestvovali u sprovođenju ove uspešne šampionske politike, dakle politike koja pokazuje da se ne libimo, da pokažemo šta sve možemo i koliko možemo. Imate pravo da budete ponosni i uveren sam, imat ćemo još mnogo dobrih tema, zahvaljujući odboru i pod odboru koji smo formirali u ovom sazivu, da govorimo na temu ponosa, ali i dobrih rezultata koje postavljamo kao cilj, pre svega samima sebi, u nekom narednom periodu. Hvala vam svima i želim vam uspešan dan u Kragujevcu, a svima nama, bez obzira da li smo online, pozdravljam i potpredsednika Tvrdišića, vidim da je i on u radnom okruženju, u kabinetu kao ja i sve ostale. Želim svima uspešan sastanak i srećan rad danas.